Na pravom sam mestu. Baš kao što se sve zvezde i planete nalaze u svojim orbitama u kosmički ispravnom poretku, tako i ja. Nebesa su u savršenom skladu, pa tako i ja. Iako možda svojim ograničenim ljudskim umom ne mogu da razumem sve što se dešava, ipak znam da se u skladu sa zakonom kosmosa nalazim na pravom mestu, u pravo vreme, radeći pravu stvar. Biram da mislim samo pozitivne misli. Ovo sadašnje iskustvo je kamen temeljac moje nove svesnosti i nebeske slave. Ruža je uvek lepa, uvek savršena, a stalno se menja. Tako je i sa nama. I mi smo uvek savršeni u svakom životnom dobu. Sve što mi je potrebno, dobijam u pravo vreme i pravim sledom. Raditi sa afirmacijama, praviti liste svojih želja i skice sopstvenih mogućnosti i planova, vežbati vizualizacije i voditi dnevnik može se uporediti sa odlaskom u restoran. U restoranu konobar sasluša vašu porudžbinu, zatim ode u kuhinju i prenese kuvaru. Vi mirno sedite, sigurni da će vam jelo stići. Nećete svaki čas zapitkivati konobara. Još nije gotovo. Kako ga spremaju? Šta li rade tamo? Ne, poručite hranu i znate da ćete je dobiti. Slično je sa onim što ja nazivam kosmička kuhinja. Saopštite svoju porudžbinu kosmičkoj kuhinji univerzuma i znajte da će se pobrinuti o njoj. To što ste poručili dobit ćete u pravo vreme, na pravo mesto i pravim redom. Traži pomoć. Reci životu šta želiš i dozvoli da ti se to i dogodi. Sledim put ispravnog delanja. U beskraju života gde se nalazim, sve je savršeno, celo i potpuno. Znajući da sam jedno sa izvorom i da sledim put ispravnog delanja, uvek postupam u skladu sa istinom. Sada biram samo misli koje će mi pomoći u ostvarivanju mog najvišeg dobra i sreće. Svesna sam da sam odgovoran za kvalitet svog života u ovom momentu. Prihvatam ga. Volim život. Volim sebe. Uvek sam bezbedan i siguran. U mome svetu sve je u redu. Gde god da ideš i koga god da upoznaš, naći ćeš sopstvenu ljubav koja te čeka. Ovo je dan ispunjenja. Svaki trenutak moga života je savršen, celovit i potpun. Na božanskom nivou nikada ništa nije nedovršeno. Jedno sam sa beskrajnom moći, beskrajnom mudrošću, beskrajnim delanjem i beskrajnim jedinstvom. Budim se sa osjećanjem ispunjenja, znajući da ću završiti sve što danas započnem. Svaki moj udah je pun i kompletan. Svaki prizor je sam po sebi potpun. Svaka reč koju izgovorim je puna i kompletna. Svaki zadatak ili deo zadatka koga se prihvatim ostvaruje se na moje zadovoljstvo. Neću da se borim sam u divljini života. Oslobađam se svih uverenja o borbi i otporu. Znam i potvrđujem da sam jedno sa beskrajnom moći i samim tim moj put je lak i gladak. Prihvatam pomoć brojnih nevidljivih prijatelja koji su uvek spremni da me vode i podučavaju kad im to dozvolim. Sve u mom životu i radu dolazi na pravo mesto, lako i bez napora. Sve telefonske razgovore obavljam na vreme. Na vreme primam i odgovaram na pisma. Svi moji projekti su plodonosni. Ljudi lako sarađuju sa mnom. Sve se događa na vreme i u savršenom božanskom redu. Sve je potpuno i ja se osjećam dobro. Ovo je dan ispunjenja. Tvrdim da je tako. Moj svet je moćan i ono što tvrdim i u šta verujem, tako i bude.
I to je tako. Ljubav i poštovanje prema sebi, osjećanje sigurnosti, poverenja i prihvatanja reorganizovat će naš um, privući će više iskrenih veza, doneti bolji posao i čak omogućiti normalizovanje telesne težine. Sve što činim, moj je izbor. Izbacite reč moram iz svog rečnika i iz svojih misli, jer će vas to osloboditi pritiska koji ste sami sebi natovarili. Ogroman pritisak stvarate govoreći. Moram da ustanem. Moram ovo da uradim. Moram, moram, moram. Umjesto toga recite. Mogao bih da. To će vam doneti potpuno drugčiji pogled na život. Sve što činite, vaš je izbor. Možda vam tako ne izgleda, ali je tako. Počni da slušaš šta govoriš. Ne reci ništa što ne bi želeo da se ostvari u tvom životu. Izražavam svoje pravo biće. Vidim sebe svesnog jedinstva sa Božjom moći i prisustvom. Vidim sebe duboko svesnog Božje moći u meni, kao izvorištu svega što želim. Vidim sebe kako imam poverenja u sve prisutnog, da će zadovoljiti sve moje potrebe. Bezuslovno prihvatam sve Božje manifestacije, znajući istinu o svemu što postoji. Idem kroz život, praćen svojom božanskom dušom i s radošću izražavam sve dobro koje je u meni. Moja mudrost i duhovno razumevanje sve su veći i svakog dana sve potpunije izražavam unutrašnju lepotu i snagu moga istinskoga bića. Božanski red je sve prisutan u mom životu i imam dovoljno vremena za sve što sam rešio da uradim. U svim kontaktima sa drugim ljudima ispoljavam mudrost, razumevanje i ljubav, a moje reči uređuje Gospod. Vidim svoju visoku duhovnu svest kako se bogata odražava na dobro moga sveta. U svome radu ispoljavam duhovnu kreativnu energiju. Izgovaram i pišem reči istine sa lakoćom, dubokim razumevanjem i mudrošću. Zanimljive i inspirativne ideje radosno izražavam teku kroz moj svet. Pratim ih i dovodim do pune manifestacije. I tako i jeste. Ovo je novi dan. Počni iznova da stvaraš i prihvataš sve što je dobro. Slobodno ispoljavam ono što jesam. Vaistinu sam blagoslovena. Postoje divne prilike da budem ono što jesam i da se izrazim u potpunosti. Radost sam i lepota univerzuma koji prima i daje. Okružena sam božanskom pravdom i časnošću. Znam da se sve odvija po božanskoj promisli i, ma kakav god da je ishod, prihvatam ga kao savršenog za mene i sve ostale. Jedno sam sa moći koja me stvorila. Divna sam. Radujem se spoznaje istine moga bića i prihvatam je. Kažem, pa neka tako i bude. Znam da je u mom divnom svetu sve dobro ovde i sada. I tako i jeste. Tvoje je pravo po rođenju da izražavaš sebe na način koji te ispunjava. Osjećam u sebi sve ukupne mogućnosti. Šta tebi znači izraz sve ukupne mogućnosti? Misli o tome kao o nepostojanju ograničenja, o odlasku izvan ograničenja koje smo sami sebi nametnuli. Pusti da tvoj um ode izvan misli kao što su to je nemoguće, neće uspjeti, nemam dovoljno. Ovo me sprečava. Ili koliko često koristimo ova ograničenja, ne mogu to da uradim zato što sam žena ili muškarci to ne rade, nemam dovoljno obrazovanja. Držimo se ograničenja obično zato što su nam ona zbog nečega važna i potrebna. Ali ograničenje nas sprečavaju da izrazimo i doživimo sve svoje moći. Svaki put kada kažeš ne mogu, ograničavaš samog sebe.
Da li si spreman da odeš dalje od onoga u šta veruješ danas? Obrati pažnju na ono što u ovom momentu misliš. Želiš li da se takva misa ostvari u tvojoj budućnosti? Da li je ona negativna ili pozitivna? Samo je zapazi i budi je svestan.